Prva poglavlja u pregovorima Srbije i Evropske unije biće otvorena 14. decembra, čime će Srbija načiniti jedan od presudnih koraka na putu ka punopravnom članstvu u zajednici evropskih naroda. Upravo o tome u ovom delu emisije razgovaramo sa ministarkom bez portfelja zaduženom za evrointegracije, Jadrankom Joksimović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Više puta smo govorili u ovoj emisiji na temu kada će biti otvorena prva poglavlja i vi ste najavljivali da će to biti do kraja ove godine. Evo sada imamo neki prvi korak koji je načinjen, imamo, dakle, vrlo smo blizu realizacije, 14. decembar je blizu. Kako se sada osjećate iz tog ugla kada ste konačno dobila zvanična potvrda za to? Pa, vi ste u stvari dobar uvod napravili. Mi smo građanima možda već i dosadili pričajući o očekivanju otvaranja prvih pregovaračkih poglavlja, kao da je to sad najvažniji presudan korak. On jeste važan. On jeste važan korak i on znači, da kažemo, jedan zaista intenzivniji rad i dublji rad na procesu, dakle, reformi, koje su sastavni delovi svih ovih 35 poglavlja o kojim pregovaramo. Važno je zato što, znate kako, mogli smo mi da otvorimo sad poglavlje, mi možemo da otvorimo i za mesec dana i za dva meseca, ja naravno očekujem da će to biti za dve, tri nedelje, ta prva poglavlja da se otvore, ali ono što mislim da je važno da građani razumeju, da je to politički signal, važan politički signal, da je sve ono što Srbija radi, što građani koji podržavaju vladu i ovaj proces koji smo započeli, dakle, jeste zapravo vrednovanje onoga što mi radimo. Dakle, to je politički signal Evropske unije da se vidi napredak, što je pokazao i poslednji izveštaj o napretku, sad se zove drugačije, ali svejedno, to je taj izveštaj o napretku, gde se konstatuje da zaista Srbija u najvećem broju oblasti čini vidljiv napredak i vidljive korake u reformskom smislu, i to je ono što je dobro. Dakle, sam značaj otvaranja poglavlja, kako sam ja i ranije objašnjavala, nismo mi suštinski pred vratima Evropske unije. Dug je proces pred nama, dakle, ali je to jako važan politički signal i, dakle, vrednovanje rezultata s jedne strane i na kraju krajeva da građani osete da sve ovo i što radimo, pre svega zbog sebe, ali i ta Evropska unija prepoznaje i vrednuje i da nam je to ovako jedan dodatan impuls i motivacija da budemo uporni na tom putu, tako da ja sam zadovoljna, naravno, i očekujem da i druge, znate kako, da samo malo razjasnimo. Bundestag je imao, dakle, nemački parlament je imao deklaraciju iz jula 2013. godine u kojoj je navedeno da jedan od prvih poglavlja koje mora da bude otvoreno je poglavlje 35, koje prati implementaciju Briselskog sporazuma. Neke druge zemlje nisu imale takvu vrstu uslova, ali pošto se odlučuje konsenzusom, prosto moraju da se dogovore svi i da donesu zajedničku odluku, zato je bio važan nemački stav, odnosno stav nemačkog Bundestaga, i mislim da je to vrlo korektno prepoznato šta je Srbija uradila. Mi smo bili naravno u intenzivnoj komunikaciji sve vreme i premijer je nedavno bio upravo u nemačkom Bundestagu, mislim da je to pre jedno mesec dana bila ta vrlo važna poseta gde je još jednom predstavio šta smo sve uradili, šta planiramo u narednom periodu, i to je jedan rezultat između ostalog i tih naših aktivnosti i inicijativa, tako da je važno što je Bundestag sada na neki način odblokirao svojoj vladi, dakle Nemačkoj, mogućnost da zapravo potvrdi da smo spremni za otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja. Druge zemlje su to već ranije i uradile i ja zaista očekujem na radnim telima u Evropskoj uniji, da ne zamaramo sad građane, to je jedna ovako procedura gde ima nekoliko nivoa, nekoliko radnih tela, ali pošto je to već manje više već u finalnoj fazi, ja očekujem da do kraja godine otvorimo prva pregovaračka poglavlja. I dobro, 14. decembra u Briselu će se održati međuvladina konferencija. Šta će se tačno desiti tog 14. decembra? Pa, znate kako, kad otvarate poglavlje, to je jedna vrlo protokolarna i proceduralna stvar koja prosto ima i svoj scenario, gde naravno predstavnici Evropske komisije, i s obzirom da je najavljeno da će premijer Vučić prisustvovati samom događaju i učestvovati na međuvladinoj konferenciji, ja verujem da će komesar Han i visoka predsednica Mogherini, koliko sam čula, takođe biti, dakle, zbog visokog nivoa predstavljanja. To je jedna protokolarna stvar u kojoj predstavnici Evropske komisije iznesu neke generalne stavove i kažu
to je, otprilike, smatramo da je napredak u tom i tom smislu ostvaren. Mi iznesemo naše stavove, onda se kreće na nešto detaljnije što se tiče konkretnih poglavlja, u našem slučaju 32 finansijska kontrola i 35 implementacija, praćenje implementacije Briselskog sporazuma. Onda se tu iznesu izjave sa jedne i sa druge strane, dalja očekivanja i to je otprilike jedno sat vremena, kažem, vrlo protokolarno, što zapravo simbolički treba da pokaže da je već sve pripremljeno, samo sada je to jedan zvaničan čin prelaska sa faze, dakle, screeninga na fazu otvaranja poglavlja i pregovaranja po određenim poglavljima. Koliko vremenski traje otvaranje poglavlja? U smislu, koliko dugo, da li postoji neki rok, koliko dugo može da bude otvoreno neko poglavlje? Pošto smo čuli da možda poglavlje 32 će se brzo izatvoriti. Znate kako, ja znam da su to tehničke stvari koje nisu nekad zanimljive našim gledalcima, ali važno je da razumemo o čemu pričamo i na kraju krajeva zbog čega smo zadovoljni i šta su nam još dalji koraci. Dakle, poglavlja imaju, neka od poglavlja imaju uslove za otvaranje. Što znači, kad se uradi, na primjer, da li je to akcioni plan kao što je za poglavlje 23 i 24, onda može da se otvori poglavlje. Neka poglavlje imaju prelazna merila. Dakle, neke određene aktivnosti iz te oblasti koje u određenim rokovima treba da se završe da bismo merili napredak u tim poglavljima, a postoje i poglavlja koja su u dobroj meri već usaglašena sa evropskim standardima, sa tim što zovemo AKI, evropski, dakle, zakonodavni okvir i gde je već implementacija krenula i onda se ona relativno brzo završavaju. Zašto je premijer između ostalog pomenuo za poglavlje 32 koje se tiče finansijske kontrole? Evo, samo pre nekoliko dana vlada je na sednici usvojila program za reformu javnih financija za period od 2016. do 2020. I to predstavlja jedan vrlo konkretan, dakle, korak ka implementaciji kontrole i dobrog upravljanja javnim financijama. Prema tome, znate, finansijska kontrola se tiče interne revizije i, dakle, svih procedura uopšte koje su važne za kontrolu javnih financija i mi smo evo već uradili jedan veliki korak, tako da u tom smislu, kažem, to ne mora da bude poglavlje koje će se dugo pregovarati, ali naravno vidjet ćemo, to je sve sad pregovore. U svakom slučaju želim da građani razumeju da je ovo jedan važan korak u smislu zaista razumevanja da ovo što radimo, a što je pre svega dobro za nas, koincidira i vrednovano i od strane, dakle, Evropske unije, pošto smo mi zemlja kandidat, to je za nas važno. Da nismo zemlja kandidat, rekli bismo to je važno samo zbog nas. Ali je važno i pošto smo na putu evropskih integracija, jer nam je i to strateški cilj i vrlo je važno da se prepozna. Ja znam da smo mi mnogo pričali o tome, možda je to moglo i ranije da se desi, ali mi treba da budemo zadovoljni, jer svaki korak napred govori u prilog tome da smo mi jedna zemlja koja ide napred, koja ima dobru perspektivu, koja ima dobru budućnost. I mislim da je važno da zadržimo taj pravac i onda će sve, čini mi se, ići možda ne uvek lakše, ali svakako će ići nekim putem napretka. Da li je za vas bila očekivana ova odluka Bundestaga? Oni su i dali u obrazloženje da je to u stvari izveštaj Evropske komisije i napredak u pregovorima sa Briselom negde, to su bili glavni razlozi. Da li je za vas bilo očekivano? Bili ste prilično sigurni kada ste bili prošli put gost u mojoj emisiji, ali evo sada kada je sve to urađeno, koliko ste bili 100% sigurni da će se to desiti? Pa zato šta, ja sam se par puta opekla u tokom svog mandata i kada sam nešto zaista očekivala, to ne znači da nemate informacije, nego prosto znate, Evropska unija je kompleksan sistem, 28 zemalja članica. Treba to sve dobro i pokriti, iskomunicirati i nije uvek to lako. Prema tome, ja nekad sam, jedno-dva puta sam uhvatila sebe da sam nešto očekivala što se nije desilo ili se desilo nešto što nisam očekivala. U ovom slučaju ja sam zaista očekivala i zato sam i bila, tako kako kažete, relativno sigurna da ćemo to uspeti da uradimo. Zato što se videlo i bilo je jasno već i među zemljama Evropske unije da nema razloga da se dalje prolongira taj jedan, kažem, važan i simbolički i politički važan i sam čin, dakle, kako da kažem, tehnički korak u procesu pregovora veoma važan. Videlo se da nema razloga da se to prolongira, da je Srbija zaista puno napredovala imajući u vidu i ukupne kontekste i u regionu i među zemljama drugim kandidatima. Videlo se da Srbija to zaista i da mi to radimo na jedan posvećen i odgovoran način i mislim da je to sasvim
i negde ste shvatili da taj trud se prepozne u Evropskoj uniji. I da se prepozne, i ne samo znate da se prepozne, nego i politički moment je važan. Vi u jednom trenutku vi morate da pošaljete zemlji kandidatu koja se mnogo trudi, pre svega građanima, znate, građani Srbije su, i to je premijer jako dobro rekao, zapravo to je neka vrsta valorizacije svega onoga što građani podržavaju kao rad vlade. Više ili manje, ali ukupno gledano podržavaju. I to je zapravo nagrada za taj, da kažemo, progresivni put, za taj put za koji smo se opredelili i za koji mislim da građani ponekad i nekim možda i nepopularnim u prvom trenutku merama, ali koje treba da nam donesu zaista suštinski napredak u narednih nekoliko godina i da pokažu da idemo u dobrom pravcu. Dakle, ako to podržavaju građani, pa onda znate kako, morate i kao zemlja kandidat da budete, ja ne bih rekla nagrađeni za to, jer to nije nagrada. To je logičan, to je zaista logičan i konsekventan, dakle, korak, dakle, vrednovanja onoga što zemlja kandidat radi. Ako ne budemo dobri u budućim koracima, naravno da nećemo, znate, nema tu sistema kazni i nagrada. Ponekad ima. Ali to je zavisi od političkih okolnosti. Ako govorimo o čisto procesu evropskih integracija, zna se šta su kriterijumi i šta vi treba da uradite. U odnosu na to sledi određeni korak. Da li otvarate poglavlje ili ako ste uspešni zatvorite poglavlje i tako dalje i tako dalje. Ako niste, privremeno se prekinu pregovori u određenom poglavlju i tako dalje. Dakle, to treba sve razumeti kao jedan normalan proces, ne biti preterano ni frustriran, ni preterano euforičan, imati svoj jasan cilj, raditi, mi smo to radili, evo sad je neka konkretizacija nagrada, jeste za to. Evo, 2016. To je s početkom 2016. je najavljeno još dva poglavlja da će se otvoriti. Da li će to biti 23 i 24? Da, najverovatnije će to biti 23 i 24. I to je taj novi pristup koji mi kao zemlja kandidat moramo da poštujemo, i to je sasvim u redu, a to je da se među prvima otvaraju ta politička poglavlja. To su ta, 1000 puta smo govorili o tome, od vladavine prava, borbe protiv korupcije, dakle, borbe protiv terorizma, sad i migratornih tokova, upravljanje i migratornih tokova i tako dalje, reforme pravosuđa, ljudskih i manjinskih prava i svega toga. Dakle, to su ta politička poglavlja 23 i 24. Ona su uvek najteža da se pregovaraju i najteža i da se otvore na kraju krajeva, zato što zahtevaju jedan ukupan sistem, dakle, promena reformskih procesa upravo u ovim oblastima koje su vrlo zahtevne i koje su temelji, mislim, svakog sistema, svakog demokratskog društva, i s obzirom da je sada pristup da one moraju da se otvore među prvima, mi smo napravili akcione planove, ti akcioni planovi su gotovo prihvaćeni i za 23 i za 24, još možda neke male dorade, poseban akcioni plan za nacionalne manjine, ali mislim da to sve ide u pravcu toga da mi u prvoj polovini iduće godine, ja sad ne bih precizirala zaista, jer tu postoji čitav niz procedura, otvaramo i ta poglavlja i mi zaista onda hvatamo jednu dobru dinamiku i zamajac u evropskim integracijama, tako da očekujem da će nam 2016. biti vrlo dinamična po pitanju evropskih integracija, i to je dobro, to je dobro, to je jedan okvir koji nas gura da budemo brži, da budemo možda efikasniji nego što bi inače bili da nismo zemlja kandidat. I ja uvek se trudim da posmatram stvari sa optimistične strane, sa dobre strane. Ne treba da kažem padamo ni u kakvu euforiju, zato što imamo mi puno toga još da radimo, ali da smo zadovoljni, treba da budemo zadovoljni, naši građani treba da budu zadovoljni. Dobro, sad kako će izgledati ta dinamika? Zašto? Zato što ova vest je uglavnom naišla na najpozitivnije kritike. Sa druge strane, imali smo i nekih negativnih kritika. Konkretno, Boris Tadić je rekao da ne treba da očekujemo da pre 2024. godine Srbija uđe u Evropsku uniju. Dakle, jedan pesimističan stav. Reklo bi se, kakav je vaš stav na tu temu? Pa dobro, znate kako, ja sam, vi ste pomenuli gospodina Tadića i tu vrstu komentara koja je stigla baš tog dana kad smo inače dobili najavu da je Bundestag preporučio otvaranje prvih poglavlja. I šta znam, ja sam prilično iznenađena takvim stavovima, posebno od strane onih koji su, čini mi se, 10 godina
u procesu evropskih integracija, počecima procesa evropskih integracija. Ja zaista ne želim da minorizujem ničiji rad. Dakle, svi su nešto radili u tom procesu evropskih integracija, ali sam se stvarno naslušala u njihovo vreme priča o tome da će Srbija postati članica još 2007. pa 2009. i tako dalje. Svi ti rokovi su umeđu vremenu prošli, tako da mislim da takvu vrstu, naravno, legitimno je, neka svako kaže šta misli. Ja mislim da za nas je cilj da mi reformišemo društvo. Sve ono što su isti ti koji danas kritikuju propustili u poslednjih 12 godina, možda ili 15 godina, da urade na pravi način. I mislim da je to za našu zemlju najvažnije. A da li ćemo biti članica za 5, 6, 7 ili 8 godina? Ja uopšte ne vidim da je to ključno. Ja mislim da je ključno da se pokaže napredak, dakle, u našoj zemlji i da naši građani osete da zaista žive u uređenijoj državi, u jednoj efikasnijoj državi, da probamo da ovim ekonomskim merama dođemo do toga da se oseti i na ekonomskom standardu, na životnom standardu naših ljudi. To je najvažnije. I naravno da budemo uporni u procesu evropskih integracija. Već smo, evo, pokazali da smo uspešni, već smo pokazali da ova vlada to radi na pravi način. A naravno, legitimno je pravo da svako kaže i šta misli i šta očekuje. Ja očekujem da mi budemo uspešni i da budemo jedna od najuspešnijih zemalja u regionu. I to je moje kako uverenje. Je to poruka ako u danu kada se dobije pozitivna odluka Bundestaga, neko kaže da će najverovatnije biti tek 2024. godine. Da li je to ona poruka? Nemojte previše da se radujete, ipak to sve nije tako lepo kao što izgleda. Da, dobro da vam kažem. Ja prvo ne znam kad je ta izjava data, da li pre nego što se saznalo za ovu vest iz Bundestaga ili nakon toga, tako da u tom kontekstu sad ne mogu da budem precizna šta je bila suština poruke. U svakom slučaju ja to ne bih mnogo komentarisala. Ono što je naša poruka, to je da naravno da je puno posla pred nama, niko to nikada nije ni govorio, jel, da je drugačije, ali znate, za sve što uradite, kad dobijete adekvatnu valorizaciju, kad dobijete adekvatno priznanje i ono što ste uradili je na neki način prepoznato kao važno i zbog toga ste načinili jedan korak napred, to je samo poruka da i sve drugo što budemo radili, a što je pre svega, ja to stalno ponavljam, na korist naših građana, na korist našeg društva i razvoja i napretka naše države i društva, i ako učinite još nešto, dobit ćete još više. Dakle, tu su važni, ja moram da pomenem, jer niko nije ovih dana o tome govorio, ali ja moram da vam kažem da smo mi za, dakle, iduću godinu u programiranju sredstava predpristupnih fondova, koji su važan instrument podrške reformama zemlji kandidatu, za koje mi učestvujemo, u kojima mi učestvujemo već nekoliko godina, to su takozvani IPA fondovi o kojima stalno govorimo. Evo, mi smo prvi put uspeli od predviđenih, recimo, 200 miliona da isprogramiramo za 216 miliona. Dakle, dobit ćemo nekih otprilike 15-16 miliona više, zato što smo uspešno programirali i zato što smo dobro radili. To je, recimo, dobra vest. Tako da, ja kažem, više aspekata evropskih integracija. Građani mislim da treba da budu u ovom trenutku zaista zadovoljni, ali da je puno posla pred nama, naravno da jeste. To je zbog svih nas važno. I dobro, nemamo još uvek, dakle, rok do kada će sve to trajati. To je relativna stvar. Samo da vam kažem, ovako, postoji jedan, naravno, postoji kraj 2018. kao, dakle, godina do koje mi treba da uskladimo zakonodavstvo sa naše zakonodavstvo, sa zakonodavstvom Evropske unije. Šta to znači? Mi imamo nacionalni plan za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije i rok je, koji smo mi, dakle, u našem akcionom planu, je kraj 2018. To znači da mi do kraja 2018. bi trebalo da uskladimo u potpunosti naš sistem, da ga negde prilagodimo sa onim što su standardi Evropske unije. A onda nakon toga bi trebalo dve ili tri godine, ili sad već to je stvar različitih okolnosti, jer sve zemlje članice učestvuju dalje u tom procesu i ratifikacije i, dakle, dodatnih nekih, neću reći, ne, to nisu, znate, zahtevi, ali postoje uvek koraci koji moraju da se urade i nakon toga, tako da ja mislim da je to, da li je 5, 6, 7 ili 8 godina, ja zaista ne mislim da je to od ključne važnosti. Ako je to, ako neko želi da projektuje baš datume, ja se time neću baviti, i meni je važno da mi radimo odgovorno, da mi radimo zbog naših građana, da to građani prepoznaju, da nam daju podršku za ovaj put, jer je to put prosperiteta Srbije. Žao mi je ako se to još uvek ne vidi,
ali to su procesi koji zaista traju godinama. Znate, i druge države su po 10-15 godina pregovarale. Imale su sve brojne probleme u različitim oblastima. Nije sad Srbija u najgoroj mogućoj poziciji. Dakle, naprotiv, mi pokazujemo i pored nekih pooštrenih uslova da smo uspešni. Prema tome, ja mislim da treba da budemo zadovoljni. Dobro, u svakom slučaju na dobrom smo putu. Na dobrom smo putu. Pozitivan signal. Hvala vam mnogo što ste bili gost naše emisije. Sa nama je bila